Predlog odbornika Srpske napredne stranke Negovana Stanačića da se na jučerašnjoj sednici Šabačkog parlamenta u dnevni red uvrsti 17 tačaka koje se odnose na proširenje vodovodne mreže na seoskom području je odbijen. Zašto Skupština baš sve dopune nije usvojila, predsednik Nemanja Pajić kaže. Pa mislim da su predlozi bili neutemeljeni i videli ste sami na koji način su oni postavljeni. Mi moramo da ispoštujemo proceduru, ali svakako Skupština je tako glasala. Ja ne mogu da ulazim u temu zašto je Skupština tako glasala. Stanačić objašnjava da je očekivao da odbornici vladajuće koalicije koju predvodi Zajedno za Srbiju neće prihvatiti njegov predlog. To već nije prvi put odbijaju takve moje predloge, ali je nepojmljivo da se u skupštinskom materijalu na prošlim sednicama da odgovorni funkcioneri u ovom gradu, počev od gradonačelnika pa dalje, izjavljuju da građani neće vodu. Zamislite to u Evropi ili negde u svetu, kažemo da građani neće vodu, neće zdravlje za svoju decu, za svoju rečinu. To je no dna. Nešto se apsolutno mora promeniti u ovom gradu Šapcu. Odbornik opozicionih naprednjaka naglasio da u Šapcu postoji 51 selo i da građani traže samo davnu obećanu decentralizaciju. Stanačić je dodao da je vladajuća koalicija u predizbornim obećanjima 2016. godine nudila priključenje na vodovodnu mrežu seoskom stanovništvu, te da je prirodno, kaže, da Skupština grada Šapca usvoji ovakve odluke.